Ja bih se najprej zahvalio deci koja su ovde prisutna, koja su u stvari predstavnici celokupne dečje populacije na teritoriji opštine Pirot. I kao i svake prve nedelje u oktobru mi obeležavamo dečju nedelju sa nadom da će ta dečja nedelja da se produži na celu godinu. Istovremeno se zahvaljujem i predstavnicima institucija koje su ovde, koje su pre svega bave decom i dečjim problemima i nadam se da ćemo mi nastojati i dalje da budemo grad po meri dece. Mi smo puno toga uložili, ne znam koliko je efekata, nadam se da ih ima, da u proteklim godinama obojimo Pirot bojama grada po meri dece. I uložili smo puno u infrastrukturu, kao što je i gospodarstva Pirot pomenula, bazen i mnoge druge objekte smo sagradili ili gradimo. Ja od vas samo očekujem da izrastete u decu i omladinu koja će to poštovati. Nažalost, mi imamo dosta problema upravo sa adolescentima, da ono što gradimo i što uložimo, zašto uložimo i dosta novca i energije, bude u jednoj noći uništeno. Sve što radimo, radimo za decu i za vas, pa vas molim da u školama, osnovnim, srednjim i vrtićima, čak se to događa i u vrtićima, obratite pažnju na to što uradimo za vas i sačuvate.